Здравствуйте, свima, došli na novi video, kada ću snimati vlog. Ja samo sam da 5 minuta snimam, tako da, eto, ovo će biti najkraći vlog na mom kanalu. Tako da, eto, ja sam ću da malo da šeram ovo po kući. Gledam šta imam, da se presvučem prvo, pa da mogu da snimam posle lepše, da bude lepše, idemo posle opet snimam video. Ali ću snimati vlog, pa ću... Tako da, ništa ne sam vidim, znajte, sam se da pokažem od malo lekiće. Sam je dobila te, znači ima ovaj, pokazala sam razne, ovo su novi. Znači imamo jednu bluzu novu, to imam bluza. Ne, ovo je lakići, a još lakići. Znaš lakiću u velikoj lakići. Da idemo sad ovdje pokažem jednu bluzu što sam bila. Ja sam je malo kasnije. I da ne mogu da pokažem zato što ne znam da je. I onda ću ja se imati malo kasnije. Kada bude malo bolje. I evo sad ću pokazati lubenicu, da vidite. Ja sam kupila lubenicu, ja sam kupila lubenicu i sad ću pokazati. Ovako izgleda lubenica. Ja vrati ću da idem da se prošetam do kapije pa da vidite kako to izgleda. Pa što ja se prekine za nekog minuta. Za neki 3 minuta. Tako da... Za 3 minuta mi se prekine, tako da 3 minuta nama treba da tamo da peđemo da se vratimo da ja isključim ovaj video. Tako da će da vidite samo 5 minuta videa. Izvinite zbog toga. Evo ja oblačim sve papuče, sada ovako krenem da vidite. Ovako. Mogu ja da odličam, ali evo vidite. Papuče, idemo. Moram da vas je malo kasnije. Sad se nekako šetam, zato što od neke dana. Andrija, donesi mi punjač. Mazat, mobil. I evo sad me vidite napokon. I eto, ja sad idem do kapije da prošetam i da se vratim. I najvjerojatnije ću do pola 50 da skidam ove memorije da mogu da snimam vlog. Tako da, izvinite što će već biti vloga. I nažalost, ja sad ne mogu, ja šetam ulicom sad da ljudi kao tebi ide, ali sad neću mi primetiti. Da, i evo me kapijam. Moj auto i moj kapijan. I evo sam ja. I već imam bukvalno 3 zaspita. I eto. Ja skinem papir kako to izgleda sve. I eto. I sad ćemo da izađemo, znači podignemo ovo ručkicu, da izađemo, opa. Malo nam falilo da se isključi samo ovo. Evo ga moj auto. I moram da se vratimo, zato što će da mi se nekine. Dobar dan. Znači, govnite. I da, znači na pola puta kad budemo stigli tamo nešto. Ja prekinem vlog, nažalost. Zato što nema toliko baš memorija. I to. Ali, to se tiče vloga, nadam se da vam se svira, ako jeste da ga
лайкайте, шерите, коментарите, приятелите со мной и Эмин канал. Видимо, в новом видео. Чао! Avem goccia. Se prekinula je vino, znači da sam se odjavila. Hoću ruže. Hoću da vidite. Tako. Smala pa 6 minuta snimam. Da, ovo se mali nogice, penjamo se. Jedva. Da, tako. 6 minuta. Tačno. Vidite stičak narednog vloga. Nadam se da vas vidite da me lajkujte. Šarite komentar, šarite, prijavite se na moj. Imam kanal po drugi put da se odjavljam zato što imam maniju. Ali ja se javljam, sve se javim pa za ručak. Javljam se kasnije. I sad idem da se presvučem pošto idem pasiti ovo školskog. Ja sad ću vam pokazati kako sam se obukla. Kako sam u haljinu. Da, i na te ja se javim kad budem krenula i završit ću vlog. Tamo. Ovako da krenem. I ako se prekine video, ja sam se odjavila, ako mi se znate. 7 minuta traje video. Tako da, kažem, ako se prekine, ja sam se odjavila. Tako da, kada je imala 6 minuta, ja sam se odjavila. Bila. Ups, i eto. Želim gledati gledati kada veliko. Da, toliko. Ja ću da se nekako budem kupila talent i tako nešto. Da, ja se malo kasnije.